Pozdrav dragi ljudi, nadam se da ste dobro. Dobrodošli u još jedno tarot čitanje na mom kanalu. Pre svega želim da se zahvalim svima na veoma pozitivnim komentarima koje ste mi ostavili na prethodnom videu i da se zahvalim svima koji su mi se javili na Instagramu. Marlena_tarot, ostavit ću u opisu ovog videa, i koji su poručili svoje lično čitanje. Upoznala sam dosta predivnih duša i vaši komentari mi neizmerno znače, tako da znate da je ovo generalno čitanje, šta vas čeka na proleće, šta to proleće donosi za vas, a ukoliko imate neka lična pitanja vezana za bilo koju oblast svog života ili ukoliko imate neke nedoumice, slobodno mi se javite preko maila koji ću ostaviti u opisu i preko Instagrama. Dakle, ovo je generalno čitanje, mogu obe grupe da rezonuju sa nekim ljudima, neka možda više, neka manje, možda samo jedna, ali u svakom slučaju vi ćete intuitivno da birate grupe po kamenčićima koje sam pripremila i po tarot špilovima. Hajde da počnemo da mešamo karte. Počinjemo dakle sa klasičnim Tarot Rider-Waite špilom. Ja volim da koristim ovaj špil zato što je on najstariji, jedan od najstarijih i on se vekovima dakle koristio za tarot čitanja. Tako da volim da počnem sa njim, a ubacit ću još i ostale špilove kako bismo razjasnili poruke za svaku grupu još preciznije. Hajde da izvučemo karte za prvu grupu. Prva grupa. I druga grupa. Tako ću da ih lepo namestim. I sada ću da vam stavim i kamenčiće kako biste mogli intuitivno da izaberete grupu. Za prvu grupu ovaj lep kamenčić. Evo ga. I za drugu grupu ovaj kamenčić. Sad ću ostaviti par sekundi da izaberete svoju grupu. Dakle, ne morate previše razmišljati koja vas je prva onako privukla. I onda ćemo da počnemo sa čitanjem za svaku grupu. U redu, ostavljam drugu grupu sa strane i počinjemo sa čitanjem prve grupe i ovog kamenčića. Da vidimo šta nam kažu karte. Evo ovako. Mnogi ljudi, poznavaoci tarota, se uplaše kada vide ovu kartu, ali nema razloga. Zašto? Zato što je ona sa ove dve pozitivne karte i ona ne mora da predstavlja ništa loše. Sada ćemo da vidimo još da mi pomogne u tumačenju i ostali špilovi. Ajde da vidimo numerički špil šta kaže za prvu grupu. Evo ga. I sudbinske karte. Šta kaže za prvu grupu? Evo ga, odlično. U redu. Dakle, sada ćemo pokazati sve karte pa ćemo ih rastumačiti. Ovdje imamo par štapova, 4 pentakla, kula,
sidro i veselje. Evo ovako. Definitivno će doći do neke korenite promjene u vašem životu na proleće. To ukazuje, znači, ova kula. Sad, ona, dakle, sama po sebi je karta promjena. Karta promjena onako iz srži. Ali pošto vidimo da je uz ovu kartu par štapova, ona sugeriše na korenitu promjenu koja dovodi do veoma pozitivnih rezultata. Dakle, može da se desi da se nešto naglo prekine, možda i bez vaše volje, ali to je početak nečega mnogo, mnogo boljeg. Znači, to može da, znači, u bilo kom aspektu da sugeriše neku promjenu koja će vas onako možda i zateći, a sad neće pošto ste spremni, ali nešto što će onako vaš možda svakodnevnu rutinu vašu da promeni dosta. Ali je to početak nečeg, definitivno nečeg novog. Da li to može biti početak novog posla ili početak nove ljubavne veze ili definitivno početak nekog novog aspekta u vašem životu. Naravno, ono što je jedino sigurno u životu je promjena. Znači, ništa drugo nije sigurno. Tako da, ova promjena koja će se desiti će vama doneti nešto dobro. Kako to znamo? Zbog ove sudbinske karte veselje. Tako da, ovo vam je savjet i znak da budete spremni na nešto što će tu vašu rutinu, vašu kolotečinu možda da malo uzdrma, ali da će to jako, jako brzo da rezultira nečem mnogo boljem nego što je bilo. Možda je to već nešto oko čega vi prelamate, da li da odete ili da ostanete. Nešto oko čega se možda dvomite, ali nemate hrabrosti da odete. Možda će vas život sam naterati da to otpustite. Ali definitivno čeka vas nešto mnogo bolje. Neki novi početak, kao što vidite na ovoj karti. Znači, onako neka avantura koja će biti mnogo bolje od onog što ste do sada doživljavali na tom aspektu. Ova karta govori da ne treba grčevito da se držite za bilo šta što vam trenutno se čini stabilnim. Znači, ako dođe i ovo uzdrma nešto, to ukazuje na to da ste vi tu možda i stagnirali, a niste bili svesni toga. Znači, ako dođe do promjene posla, promjene ljubavnog statusa, bilo čega što je bilo već neki duži period isto, da kažem što je stagniralo, možda čak i nazadovalo, a ste se vi grčevito za to držali jer vam je poznato. I to je naravno logično zato što svaka osoba teži nekoj sigurnosti. Evo je, sigurnost. Znači, vi ste se negde usidrili, vi ste negde onako bili napravili svoj neku ušuškanu atmosferu, ali to će da bude promenjeno na bolje. Znači, definitivno na bolje. Ovo ukazuje da ne treba da budete tog nekog rigidnog stava, da se držite nečega. Ne, možda se držite i nečega što vam je dobro trenutno, ali bez promene nema napretka. Tako da, ono što vas definitivno očekuje, dakle, na proleće je neka promena, pozitivna, korenita, koja vam donosi puno sreće, koja vam donosi novi početak i možda i novu sigurnost. Znači, dozvolite sebi da budete otvoreni za to da vam se neka najluđi san ostvari. Znači, to je kao da, recimo, imate, 10 jabuka i držite se sa tih 10, držite se grčevito toga što imate trenutno, joj, super, dobro je, a zapravo sanjate da imate 100. Sad je ovo naravno primer da bi vam slikovito opisala. I onda dođe nešto, neko vam oduzme i to što ste imali, ali iza ćoška sutradan vam neko pokloni
tih 100. Upravo to može da se desi ovde. Znači, nemojte se plašiti promene, nemojte se opirati promeni. Promena je jako bitna i baš kao sa ovim početkom nove energije, sa prolećem, to upravo ukazuje, možda ste onako bili ušuškani u tom nekoj zimskoj hibernaciji, a proleće će vam doneti novo buđenje. Onako će vas uzeti za ramena, prodrmat će vas i vi ćete otvoriti oči. Znači, bitno je da imate uvid u te prilike, znači nemojte da se opirete novim prilikama, nemojte da se opirete novim ljudima, novim poznanstvima. Bilo šta što vam se u ovom periodu bude pružilo, vi to prihvatite. Prihvatite jer će vas dovesti do nečega. To može biti znači i partnerstvo neko novo. Možda ćete izaći iz nekog toksičnog odnosa, možda ćete prestati da razmišljate o nekoj osobi koja vas je povredila, možda ćete napustiti posao koji vas nije u potpunosti ispunjavao, a ste bili onako ušuškani u njemu zato što siguran je pa ajde da ostanem, ali niste u svojoj duši bili srećni s time. Znači bili ste onako, eto ja sam se tu usidrio, ja sam tu, ušuškan sam, ali to opet nije 100% ono što ja želim. Budite spremni. Budite spremni da se to promeni. Eto, to vam je moj savjet ovde i neko možda upozorenje da se ne plašite promene i da je onako prihvatite. Iako vreme, trenutno temperatura nije baš prolećna, ali energija se čisti. Možda možete da osjetite u vazduhu da sve se budi, početak novog ciklusa, ali da bi počeo novi ciklus, ovaj prethodni mora da se završi. Tako da, eto, to je neki savjet i smjernice za prvu grupu. Nadam se da je rezonovalo i da ćete, eto, u nekom periodu u toku proleća se setiti ovoga i reći da, eto, baš je tako bilo. Ajde da vidimo sada šta druga grupa poručuje. I ovaj kamenčić. Evo ovako, ovo su karte za drugu grupu. Lepo. Ajde da vidimo šta numeričke karte kažu i slikovite. Dobro. Isto ćete nešto da isečete iz svog života. Za obe grupe, znači nova energija, baš se onako osjeti. I da vidimo sudbinska karta. Šta kaže za drugu grupu? Evo ga, postojanost. U redu. Da vidimo šta sve ovdje imamo. Ono što se razlikuje između prve i druge grupe je što ćete vi ovdje sopstvenom akcijom doći do neke promjene. Ali ono što je isto za obe grupe je promjena i prelazak na viši nivo. Znači, definitivno nova energija se osjeti. Ono što će se desiti ovdje je da možda neke iluzije koje ste imali o nekome ili nečemu će da izađu na videlo. Znači, možda nešto što je onako, što vam se činilo možda dobro, ispadne ne baš tako dobro, ono što se činilo loše ispadne bolje. Znači, možda nemate jasnu sliku o nečemu. Ali, čekajte, nije loše, jako je dobro. Zašto? Zato što ovdje imamo viteza pehara, imamo kraljicu diskova. Ovdje imamo, znači, karta materijalnog blagostanja, karta onako ispunjavanja obilja. Znači, ono što vam se čini trenutno, možda nije tako,
Možda da pratite više svoju intuiciju o nekome ili nečemu, ali također i da uradite neku akciju. Znači, ovaj vitez pehara vam govori da ste spremni na akciju. Znači, da li ste vi možda sumnjali u nečiju iskrenost i razmišljali da li da pokrenem neku priču o tome? Da, znači, vitez vam govori da. Uradite to. Da li ste možda planirali da bilo šta što ste onako razmišljali sami za sobom, a da možda niste obelodanili tu neku ideju, sad treba da uradite to. Znači, sad je vreme za akcije, ne prepuštanje pasivno situacijama i životu, već hrabro koračanje u budućnost. Ovdje također, znači, vidimo da vi ste odlučni, vi ste doneli neku odluku. Potreban je možda samo korak na tome da uradite tu aktivnost. Znači, ja ovdje vidim, znači da ste vi razmišljali o nečemu, znači možda ste u dubini svoje duše shvatili da nešto nije onako kao što se čini, ali niste htjeli baš da priznate to sebi. Ali sada ste spremni na to. Znači, sad onako, kažete sebi, dosta je bilo, da kažem, te neke, možda, da kažem, lažne finoće, sad neću da zvuči tako, ali kao, dosta je mene sada neko obmanjivao ili dosta sam ja ovo trpeo, eto tako da kažem. Nema više toga, spremni smo, znači, da idemo dalje, spremni smo na neku akciju i spremni smo da isečemo to neko korenje koje nas je kočilo. Uvideli ste nešto intuitivno, iluzije neke su onako prestale da budu iluzije i vama se otvara ovdje materijalno, ali može biti u bilo kom aspektu onako kao da kažete, a bio sam u pravu, kao da ćete reći za nešto, dugo sam razmišljala da li je tako, ali jeste. Znači, stvarno sam bio u pravu. Stvarno sam svojim tim nekim i intelektom i intuicijom došao do pravog rješenja. Ono što ovdje također vidim je ta neka postojanost. Znači, ono što se razlikuje opet za prvu grupu, da malo manje ta promjena, samim tim zato što je vi aktivirate, vi je inicirate. Znači, nije toliko drastična promjena u vašem svakodnevnom životu, ali će doći definitivno do nekih stvari koje ćete vi da onako kažete, pa, znate kako, ovako stoje stvari. Ovako stoje stvari što se mene tiče i da možda tu neku svoju, da kažem, ono što ste, da kažem, gušili, taj neki svoj osjećaj, više nećete to da radite. Znači, vi ste spremni sada da na videlo iznesete stvari kako stoje. Možda to isto znači da ćete prestati kako da kažem, možda tuđe mišljenje stavljate ispred svog. Možda ćete više razmišljati o sebi. Možda je ovo baš onaj korak, onaj poziv da stavite sebe, ne na sebičan način, znači ne na sebičan način kao baš briga za druge i nesmotreno da se ponašate, naravno ne, ali da budete onako, sad ja nastupam. Vidite, ovaj vitez je jako odlučan. On kreće dalje, on kreće u nove pohode. To ste vi. Znači, kao što sam rekla, ova postojanost će učiniti da ipak stvari budu onako relativno slične kao što su bile, ne neki veliki potresi, ali opet dosta unutrašnje promjene. Jer ovdje imamo dva pehara, znači da će ta promjena možda neće biti toliko očigledna u spoljašnjem svetu, ali će unutra vama onako biti definitivno neki presek. Tako da, eto, nadam se da je ovo rezonovalo za vas. Kao što sam rekla, slična je energija u obe grupe, što opet je povezano sa tim nekim životnim ciklusom početka proleća i završetka te neke uljuljkanosti. Ono što je dobro je što obe grupe definitivno čeka
čeka nešto novo i nešto pozitivno. I nadam se da sam vam dala neke smjernice kako možete da se postavite u situacijama koje vas čekaju. Hvala vam puno na gledanju. Nadam se da je ovo rezonovalo i nadam se da se vidimo uskoro na YouTube-u, na Instagramu ili preko maila. Pišite mi molim vas u komentarima šta mislite, vaše sugestije za neke teme koje vas zanimaju i generalno šta mislite. Jako mi to znači jer volim interakciju sa svojim gledaocima jer upravo to i činim zbog vas. Hvala vam puno i uživajte u proleću. Pozdrav!